Biće nešto novo za njih. Prvo počinju sa bukom, tim fotografijama koje moraju da naprave, zatim će da prođu kroz kurs, odnosno obuku, kako da šetaju, kako da poziraju itd. Nakon toga mogu da očekuju određene modne angažmane u inostranstvu, jer agencija My Guys Models ima jako dobre kontakte kako u Evropi, tako i u Aziji itd. I još što bih želela da najavim, u narednih nekoliko meseci biće organizovana školica, odnosno kurs. E sad, detalje tog kursa ne bi sada spominjala, ostaće to malo iznenađenje, a isto tako će određene devojke da prođu taj kurs, pa će moći da se priključe našoj agenciji, a ostale će naučiti kako da imaju puno samopouzdanja i kako da se predstave na najlepši mogući način, jer svaka žena nosi nešto lepo u sebi i to treba da pokaže.